Ćao ljudi, hvala vam što ste ponovo ovdje. Danas nastavljam priču o tome kako smo moj suprug Danilo i ja napravili naš brand Danilo & Sharon. U prošlom videu sam pričala o tome kako i zašto smo uopšte počeli da se bavimo fotografisanjem venčanja i osvrnula sam se na srednjoškolske dane kada je zapravo to sve i počelo. Pa ukoliko niste vidjeli ovaj video, a željeli biste, kliknite ovdje. Danas ću pričati o strategijama koje smo mi koristili od samog početka. Zahvaljujući ovim strategijama, u jako kratkom roku mi smo uspjeli jako dobro da se pozicioniramo na tržištu, pa verujem da su ovo alati koji mogu da koriste svakome ko želi da se unapredi u svom poslu, bilo da ima svoju firmu ili ako ste zaposleni. Ako ste vi jedna od tih osoba, ostanite sa mnom do kraja. Samo da naglasim da mi nismo postali uspješni fotografi samo zato što smo pravili dobre fotografije. Kao što sam već rekla u prvom videu, mi smo proveli jako puno vremena gledajući online kurseve i pre nego što smo fotografisali prvo venčanje kao Danilo i Sharon. Mi jesmo odustali od formalnog obrazovanja, ali to nikako nije značilo da mi ne želimo da učimo. Upravo je značilo suprotno. Mi smo željeli da odredimo šta ćemo da učimo i čemu ćemo da posvetimo svoju pažnju. Tako smo u samom startu shvatili da mi treba da izgradimo brand. Nismo željeli da budemo samo još jedni fotografi, nego smo željeli da izgradimo prepoznatljivo ime i stil i da stvorimo jednu firmu, jedan brand koji će jako dugo da opstane na tržištu. I ovo nije bila ideja koja je nama pala na pamet samo tako. Mi smo naučili da tako treba da se radi. A šta je to što brand čini brandom? Pa to je čitav niz stvari. I moram odmah da kažem da nije lako napraviti brand, ali kada jednom uđeš u proces kreiranja brenda, da postaje jako, jako zabavno. Evo kako smo mi počeli. Pre svega nam je trebao dobar naziv. I mi smo od starta znali da želimo da radimo internacionalno, pa je i naziv trebao da bude u skladu sa tim. Također smo znali da želimo da naš brand bude lični brand, to jest da ljudi povezuju Danila i mene sa našim brandom. Tako da smo se odlučili da ime našeg brenda bude Danilo i Sharon, to jest Danilo & Sharon. I hvala mojim roditeljima što su mi dali ovakvo ime, jer je ovo učinilo stvaranje našeg imena mnogo jednostavnijim. Nakon imena došao je na red dizajn logotipa. Prvo smo krenuli u potragu za grafičkim dizajnerom, ali nakon niza bezuspešnih pokušaja mi smo shvatili da možda samo mi u ovoj fazi najbolje razumemo kako želimo da izgleda taj logo. I iskreno u tom trenutku naš budžet za dizajn logotipa nije bio baš zavidan, tako da smo odlučili da sačuvamo taj novac i da uložimo vreme i trud i da sami dizajniramo svoj prvi logo. Odmah zatim smo prešli i na izradu sajta. Sajt je ključ. Morate da imate svoj sajt ako imate svoj biznis. Sajt je kao vaša radnja na glavnoj ulici. E pa tako smo mi shvatili da svaki internacionalni brand ima svoj sajt i to na engleskom jeziku. Zato smo i mi odlučili da bude tako. Danilova mama je profesor informatike i onda smo pozvali nju i pitali smo je da li bi nam ona pomogla da napravimo svoj sajt. I iako ona nije web dizajner, pristala je na to i nama i njoj je ovo bio jako interesantan projekat. Ali svaka promjena je podrazumevala da mi zovemo Danilovu mamu, objasnimo je šta želimo da promenimo, onda ona to menja, pa ako nam se to ne dopada, ponovo je zovemo, pa menjamo, čekamo neko vreme da se to promeni i jednostavno smo shvatili da to nije održivo, željeli smo da imamo potpunu kontrolu nad tim kada i kako menjamo sadržaj na svom sajtu. I kao i sa logotipom, mi smo shvatili da možda mi najbolje znamo kako to treba da izgleda i zapitali smo se da li možemo da radimo i sajt. Tako da smo ubrzo našli rješenje i prešli smo na WordPress platformu, kupili smo jako lepu temu i celu zimu smo posvetili tome da učimo kako da napravimo svoj sajt. Bila je van sezona, imali smo dovoljno vremena i te zime smo napravili prvi sajt u svojoj izradi i zahvaljujući ovom sajtu izmjene su se dešavale mnogo brže i to je rezultovalo time da smo 2014. godine imali mnogo više upita i bolju sezonu. I tu nam se upalila ona mala lampica iznad glave. Shvatili smo da uz fotografiju mi u stvari možemo da razvijamo čitav niz veština i da tako brže i jeftinije možemo da razvijamo svoj posao bez da zavisimo od drugih. Daleko od toga da smo mi bili eksperti u bilo kojoj od ovih oblasti, ali smo shvatili da uz malo više znanja i truda mi postajemo mnogo efikasniji. Tako da smo raščlanili
Šta je to u šta treba da ulažemo novac, a šta je to gdje treba da ulažemo svoje vreme i trud. I moram odmah da kažem da ja zaista ne mislim da ne treba da uzimamo eksperte da rade svoj deo posla, ali ne treba ni čekati te idealne uslove i pasivno samo čekati da se nešto desi. Danas imamo YouTube, platformu koja je prepuna znanja, kao i mnoge razne platforme koje verovatno svakog dana iskaču kao nove, na kojima možemo da savladamo određene veštine koje će nam pomoći da unapredimo svoj posao. Zato zaista nema izgovora. Nama je ovo saznanje pokrenulo jednu lavinu ideja koja i dan danas vršlja po našim glavama. Mi smo u narednim godinama nastavili sa izučavanjem svega, za šta smo smatrali da bi moglo da doprinese rastu i razvoju našeg brenda. Zato smo počeli da učimo o copywritingu, o marketingu, o digital marketingu, o SEO-u, o psihologiji, o tome kako treba da se prodaje, o finansijama, bukvalno o svim stvarima za koje smo smatrali da će nas dovesti na bolje mesto i da ćemo mi samim tim biti bolji preduzetnici. Kao što sam već rekla, mi nismo postali eksperti u ovim oblastima, ali smo ih savladali na nivou potrebno i dovoljno. U ovom procesu mi smo prepoznavali koje su to stvari koje svako od nas, Danila i mene, voli da radi. Ali postojala je jedna stvar koju nismo mogli da se dogovorimo ko manje voli da radi, a to je bila administracija. I 7 godina, moram priznati Danilo, hvala Danilo, se bavio administracijom, jer mi nismo imali mogućnost da delegiramo nekome tu obavezu. Tako da ponosno mogu da kažem da je odnedavno u našem timu i Ana, koja je rođeni administrator i koja se sada bavi ovim delom posla. Ono što hoću da kažem je da verovatno nećete odmah biti u mogućnosti da nekome prebacite deo posla koji ne volite da radite i da tu treba biti jako strpljiv, ali doći će i taj trenutak. Ovdje bih voljela i na kratko da skrenem sa teme i da vam preporučim da pogledate video Idealan menadžer Isaka Adižesa. Imate ga na YouTube-u i u stvari ću vam ostaviti link u opisu ovoga videa, zato što je nama zaista jako pomogao. Video je dugačak, ali je jako koristan i zahvaljujući ovom videu mi smo shvatili ko je od nas koji tip radnika. Kada shvatite ovo i kada krenete da radite samo onaj deo posla koji volite da radite, vi postajete mnogo produktivniji i vaša firma će sigurno mnogo bolje da napreduje. Neću ulaziti u ovu temu preduboko, zato što gospodin Adižes to zaista mnogo bolje objašnjava. Ali nama je ovaj video pomogao da shvatimo koji smo mi to tip radnika. Danilo je tako, na primjer, više nastrojen preduzetništvu i prodaji, dok sam ja više fokusirana na umetno stvaranje ideje, a Ana je definitivno neko ko voli da se bavi administracijom, statistikama i tabelama. Verujem da je razumijevanje ovog koncepta od krucijalne važnosti za svaki uspješan posao. Također, kada odgledate ovaj video, verovatno ćete dobiti odgovor na pitanje da li vam je potreban partner u poslu ili ne. I kakav vam je partner uopšte potreban. Ali opet, ne treba tražiti izgovore u ovome i da zbog toga ne radimo neki deo posla, a da firma trpi. Kao što sam rekla, nama je trebalo 7 godina da uvedemo administratora u tim i da konačno možemo da radimo samo onaj deo posla koji volimo i u kom uživamo. Nego, da se vratimo mi na priču o brendu. Ostala sam vam dužna odgovor na pitanje šta je to što jedan brend čini brendom. I ne, to definitivno nije samo dobro ime, lep logo i lep sajt. Brand čini kompletan utisak koji jedna firma ostavlja, i ne samo firma, može biti i pojedinac, ostavljaju u svakom aspektu svoga poslovanja i obraćanja. Mi smo izgradili naš brand pomoću seta sposobnosti koje svakodnevno koristimo i unapređujemo. Odlučili smo da ne želimo da se unapređujemo samo kao fotografi, već da se unapređujemo i kao preduzetnici i kao ličnosti. I zbog toga svakoga dana učimo nove stvari. I te nove stvari pokušavamo da implementiramo u naš mali biznis. Iskreno, mnoge od tih novina nam se nisu pokazale učinkovitim, ali one koje jesu su nam otvorile vrata za koje sam sigurna da bi ostale zatvorena da nismo svaki dan radili na ovome. Ono što hoću da kažem je da pokušamo da izađemo iz granica samo naše profesije
i da malo po malo uzimamo iz drugih profesija i ubacujemo u ovaj naš balon, jer tako kreiramo jedan poseban klaster koji verovatno niko drugi nema. Na taj način stvaramo jak brand. Ali brand više ne povezujemo samo sa firmama, jer svaki pojedinac može da ima svoj brand. Brandiranje svakoj osobi može da pomogne da se bolje pozicionira na tržištu rada, da nađe bolji posao ili da se jednostavno okruži boljim ljudima. Vrednosti u koje verujemo i za koje se zalažemo, pa čak i garderoba koju nosimo ili frizura koju nosimo, kako se obraćamo na društvenim mrežama, sve je to deo našeg ličnog brandiranja i ono što nas čini jedinstvenim. I što je najvažnije, ni jedan uložen trenutak u brandiranje nije uzaludan. Zato što brandiranje kreira takozvani compound efekat. A to znači da sve što radimo na brendu se taloži malo po malo jedno na drugo i vremenom naš brend, bio lični ili brend naše firme, postaje sve snažniji. Dugo sam čekala pravu priliku da podelim našu priču i konačno sam srećna što imam gde to da uradim. Zaista verujem da svi zaslužuju sjajne stvari i nadam se da će ova naša priča pomoći nekome da ostvari svoje ciljeve. Ne mislim da je ovo jedini način da se uspe u poslu, ali iz ličnog iskustva mogu da kažem da je zaista učinkovit. Naravno, brandiranje nema baš nekog smisla ukoliko nemamo dobar kvalitet proizvoda ili usluge. Ili možda ima, svedoci smo i toga u posljednje vreme, ali samo na kratko. Takav brand može da opstane samo kratko. Ukoliko želite da gradite brand koji će dugo da traje, mislim da je temelj takvog brenda jako dobra usluga ili kvalitet. E pa, ako je temelj to, ja vam savjetujem da ciglu po ciglu lepo gradite svoju kuću koja će u stvari na kraju da bude vaš brand koji će biti kao ono treće prase, da ga ništa neće oduvati. To je to, ljudi. Ja bih ovdje stala za danas. Hvala vam što ste ostali sa mnom do kraja. Nadam se da će ovaj video nekome da pomogne, pa ukoliko znate takvog nekoga, podelite ovaj video sa njim, lajkujte ovaj video, subscribeujte se na moj YouTube kanal ukoliko želite da gledate još ovakvog sadržaja i kliknite dugme za notifikacije da ne propuštate ništa od nas. Hvala vam puno, vidimo se sljedećeg četvrtka. Ćao!